Udruženje građana Sigma Plus iz Niša organizovalo je javnu akciju prikupljanja knjiga za Narodnu biblioteku Pirot. Akciju su inicirali migranti iz prihvatnih centara sa juga Srbije. Predstavnici udruženja danas su predali prikupljene knjige, više od 60 naslova, pirotskim bibliotekarima. Mi radimo sa izbjeglicama i tražiocima azila već više godina. Inicijativa je praktično potekla od njih sa časova srpskog jezika koje smo mi organizovali u prihvatnim centrima. Nažalost, ti centri trenutno ne rade u Pirotu i Divljani, oni su izmešteni u Preševu, ali ta inicijativa, jer su prepoznali koliko je knjiga važna, koliko je obogaćivanje sveta mašte važno kroz čitanje, tako da smo mi to razvili i organizovali jednu javnu akciju prikupljanja knjiga i po zahtevu biblioteke, gradske biblioteke, znači zajedno sa njima smo dogovarali koji naslovi su bitni. Reč je o deficitarnim naslovima i knjigama namenjenim kutku za biblioterapiju i dečijim knjigama za program Čitalačka značka. Cilj ove akcije nije bio samo prikupljanje knjiga za biblioteku, već i da migrante predstavimo u zaista boljem svetlu, jer oni to i zaslužuju. Ovakve akcije jesu način da i oni pokažu društvu da zaista žele da se uklope, a nama je drago što smo dobili dosta novih knjiga koje će naći svoje mesto na dečjem odeljenju. Vini put, to je naslov koji je jedan od najčitanijih na dečjem odeljenju i nedostaje nam uvek kad krene čitalačka značka. Akcija ima za cilj da promoviše miran suživot i jednaka prava za sve uz nastojanje da se ublaži antimigraciona kampanja koja je sve prisutnija. Sam počeo da učim srpski jezik ovde kad sam došao u Srbiju. Zainteresovao sam se prosto i za srpsku književnost i kad sam čuo za ovu inicijativu preko UNHCR-a i partnera. Došao sam na tu ideju, predložio i to je prihvaćeno. Naravno, sve što se tiče izbjeglica mene interesuje, jer i ja sam izbjeglica, a život u Srbiji mi se sviđa i Srbija kao zemlja, zbog toga sam i aplicirao za azil i hteo bih da ostanem u ovoj zemlji da nastavim da živim i da radim. Prikupljanje knjiga pomogli su brojni privatni donatori, ljubitelji lepe i pisane reči, ambasade i UNHCR. Udruženje Sigma Plus u Bosilegradu ima integracioni kutak sa internacionalnom bibliotekom i naslovima na više od 8 jezika. Akciju prikupljanja i poklanjanja knjiga nastavit će i naredne godine.